Pozdrav svim ljubiteljima šaha. Nastavljamo praćenje turnira u Norveškoj to partijom. Sedmog kola turnira između Magnusa Carlsena i Vladimira Kramnika. Dakle, reč je o dugo očekivanoj partiji dva najjača igrača po rejtingu na ovom turniru i dva igrača koja uvek pružaju sve od sebe u partijama koje igraju. Njihove partije su inače veoma zanimljive, pre svega zbog toga što Magnus Carlsen uvek igra veoma angažovano protiv Kramnika, a s druge strane zbog toga što obi igrači imaju veoma sličan stil igre. Možemo čak reći da je u nekoj meri Carlsen praktično poboljšana verzija Kramnika, doduše slabije u otvaranjima od Kramnika, ali ima veću energiju na duže stazu u toku partije, a obo igrači u stvari su negde, da kažemo tako, inspirisana najviše Capablancom i Karpovom, tako da ovakvi okršaj dva igrača koji u suštini imaju veoma slično razumevanje šahovske igre i veoma slične one najjače strane, uvek je zanimljivo. Pored toga, Kramnik je jedan od retkih igrača koji nije imao negativan skor protiv Carlsena do ovog trenutka, tako da je Carlsenova pobeda verovatno veoma značajna zbog toga što je sad uspeo da povede i u međusobnom skoru protiv Kramnika sa 5-4 u klasičnim partijima, naravno uz 15-ak remija. Sada je ostalo samo još da pobedi Aniša Girija dva puta i da reši taj problem. Partiju je Carlsen otvorio potezom D4, usledilo je D5, C4 E6, dakle, Kramnik se očigledno opredelio za nešto čvršću igru u ovoj partiji, dakle, verovatno je zadovoljan remijem. U poslednje vreme najčešće igrao Nimco Indiku, koja je naravno daje više kontra šanse crnom igraču, ali naravno lakše je izgubiti na taj način. Sledi skakač C3 i na ovom mestu skakač F6. Dakle, odlučuje se za najklasičniji mogući pristup Kramnik. Naravno, mogući potez lovac E7, dakle, stara lukavost još koju je osmislio 60. godina Petrosjan, posle to tako uvek primenjivao i Kasparov. Naravno, ideja je u tome da se spreči lovac G5, bilo odmah ili posle razmene pešaka na polju D5. Skakač F6 i sada je dakle došlo do razmene pešaka na polju D5. Naravno, treba reći da je veoma moguće uzeti i skakače, što je možda i nešto na što je računao Carlsen, jer upravo na ovaj način je Kramnik igrao na turniru kandidata pre 3 godine u Londonu, dakle koristio se ovom takozvanom odloženom Taraševom odbranom, dakle dok čuje osnovne pozicije, dolazimo posle poteza E4, razmene skakača na polju C3 i onda crni udara na beli pešački centar. Dakle, Kramnik je koristio ovu odbranu na tom turniru kandidata, ali nikada pre toga i nikada posle toga, što znači da je on prosto spremio to otvaranje, odnosno takvu odbranu za crnim figurama samo specijalno za taj turnir. Ovde se odlučio za uzimanje pešakom, dakle ulazak u klasičnu varijantu razmene daminog gambita, dakle jedno od najstarijih i najviše istraženih otvaranja, jedno od pozicijalno najfundiranijih, odnosno najsolidnijih otvaranja za obe igrače. Dakle, ovo je jedno od onih otvaranja u špansku partiju koju stvarno svaki ljubitelj šaha treba da prouči i da igra bar u nekoj meri, jer se na ovaj način uči ne samo jedno konkretno otvaranje, već se uopšte uči na najbolji mogući način šahovska strategija. Na ovom mestu, naravno, moguće odmah lovac E7 i onda verovatno E3, rokada, lovac D3 i tako dalje, ali se Kramnik odlučuje za potez C6, što govori u prilog tome da želi odmah da povuče lovac F5 kako bi sprečio veoma popularno kraljica C2 odmah, dakle u šestom potezu. Naravno, treba napomenuti da nije moguće odmah ići na lovac F5 zbog toga što kraljica dolazi na polje B3 i sada, dakle, pada jedan od dva crna pešaka, naravno posle uzimanja na F6. Stoga, dakle, najpre sledi potez C6 kako bi se obezbedio i osigurao D5 pešak i sada je moguće razviti lovca na polje F5. Sledi E3 i na ovom mestu, naravno, opet je bilo moguće nastaviti sa lovac E7, naravno, posle toga lovac D3 i prelazak, dakle,
u standardne sisteme, ali se dakle upravo koristi potezom lovac f5 kramnik, dakle oduzimajući polja d3 c2 beloj kraljici i lovcu. Dakle, to je jedan potez koji je smišljen početkom 90. godina, tako kažemo, s idejom da premosti sve ove složene manevre koji bi usledili u klasičnoj varijanti izmene koja bi usledila posle lovac e7 i sekvence koju smo pokazali. Prvo je ovako igrao najviše Nigel Short, a posle i mnogi drugi igrači. Pokazalo se da je taj sistem veoma dobar za crnog. Naravno, sad sledi potez kraljica f3 i jasno je da ove dve figure crnog sada stoje veoma loše i da crni u svakom slučaju mora istrpeti kvarenje svoje pešačke strukture, ali računa na to da će veoma brzo prebaciti, da kažemo, igru u završnicu bez kraljica i da će zadržati lovački par. Dakle, ovo je već veoma dobro poznato u teoriji. Naravno, lovac g6, lovac uzima na f6 i sada je nemoguće uzimati pešakom, jer bi onda crni pokvario svoje pešake, a ostale bi kraljice na tavli, što je onda jako nepovoljno. Ali i posle razmene kraljica na polju f6, sada, da kažem, ovaj defekt pešačke strukture nije toliko opasan zbog toga što su kraljice napustile borbu i sada nam sledi dugo sporo manevrisanje u kojim se ne može odmah iskoristiti ovakva poziciona manjkavost. Naravno, aduti crnog su pre svega gledaju u tome što ima lovački par i u tome što u suštini beli ne može veoma brzo da generiše neku jaku igru. Dakle, interesantno je da ovakav tip pozicija veoma prija obema igrača, jer i Carlsen i Kramnik vole da igraju, da kažemo, ove rane završnice ili neke, da kažemo, središnjice bez kraljica. U principu, manevarska borba bi trebala da odgovara i jednom i drugom. Stari, naravno, skakač f3, skakač d7, razvojni potezi, skakač h4. Ideja ovog poteza nije toliko, naravno, u eliminaciji ovog lovca, već je pre svega ideja u tome da se kontroliše polje f5, koje je veoma važno i da se na svaki mogući način postavi jaka figura na polje f5 po mogućstvu skakač i onda da recimo ga i lovac učvršćuje sa polja d3. Jer kada je skakač na polju f5, onda on kontroliše čitav niz veoma važnih tačaka, što će se pokazati u nastavku partije presudne. Lovac e7 i na ovom mestu već, dakle, u 12. potezu imamo veoma interesantnu teorijsku novost. Do sada je najčešće igrao na f4, posle f5, sledilo je skakač f3, dakle, i dugo manevrisanje skakač b6. Naravno, oba igrača imaju veoma interesantne ideje. Skakač je važan na polju f3 kako bi se sprečio ovaj šah i uznemiravanje belog kralja, ali igra je, da kažem, obično odmicala do duboko u završnicu. Ali već na ovom mestu pronalazi jak potez, skakač e2 Carlsen, što će se pokazati docnije. Naime, on je to obelodanio odmah nakon partije na konferenciji za štampu, da je reč o potezu koji je smislio jedan od njegovih sekundanata i najčešćih, da kažemo, timskih kolega iz Norveške, Jon Ludvig Hammer. Dakle, ovo je jedno od njegovih pojačanja. Naravno, ideja je u premeštanju skakača na polje g3 i onda na f5, gde bi, dakle, čak i u slučaju razmene jednog skakača, beli opet ostao sa skakačem na polju f5, koje je ključno polje. Naravno, ideja je i da lovac sa polja d3 vrši tu pojačanje. Naravno, sada crni mora težiti nekoj kontraigri, ne može pasivno čekati da beli manevriše svojim figurama, postepeno pojačava poziciju i pregazi ga. Ideja je, naravno, u sprovođenju c6, c5 ataka i podrivanja belog pešačkog lanca, ali odmah c5 nikako nije dobro, jer posle poteza skakač f4 ranjiv je ovaj pešak. Na cd4, naravno, sledi uzimanje pešaka na d5 i ne samo što je napadnut lovac, već preti, dakle, i dolazak skakača na polje c7, što bi bilo tragično. Stoga, dakle, nije moguće odmah c5, kramnik se odlučuje za skakač b6. Na ovom mestu preti dolazak skakača ili na c4 ili na a4, što može biti problematično. Problem za belog je što se ne može braniti jednostavnim b3, jer onda sledi a5,
uz A4, a A4 je loše zbog toga što lovac snažno ulazi na polje C2 i sad su ovi pešaci ranjivi. Pored toga treba imati u vidu da bilo kakva razmena po A liniji, otvaranje A linije nije u ovom trenutku prihvatljivo za belog zbog toga što nije koordinisao topove i top je nebranjen. Stoga nema potez B2, B3, već skakač G3. Dakle, Carlsen dopušta Kramniku da razvije igru na damenom krilu, a on smera dakle, da postavi skakača na F5. Sad je usledio, da kažemo, neugodan šah, lovac B4, veoma logičan potez, kralj D1, skakač A4. Dakle, sada se kumuliraju pretnje prema belim pešacima i, dakle, opet, važno je reći da je B3 opet loše, jer sledi ovaj neugodan šak koji se može teško opovrgnuti i crni veoma izgledno dolazi odmah do prednosti u slučaju pomeranja kralja na C1. Naravno, kralj ne bi trebalo da staje na ova polja jer onda prete otkriveni šahovi posle pomeranja skakača. Dakle, kralj C1 je praktično iznuđeno. Naravno, imamo u vidu i da ovo dijagonalu odseca lovac. Tako da posle još jednog šaha ova pozicija je već veoma, veoma problematična za belog, možda sa strateške tačke gledišta i izgubljena. Stoga se uopšte, da kažemo, ne uzbuđuje Carlsen zbog toga što su se ove dve crne figure našle, da kažemo, u njegovom dvorištu u blizini kralja, već nastavlja sa svojim planom, dakle, postavlja skakač na polje F5. Sada je uzimanje na polju B2 nemoguće, iako se čini da je pešak nebranjen, jer posle poteza kralj C2 veoma lako može doći da, do toga da je crni prinuđen da da ove dve svoje, dakle, lake figure za jednog belog topa. Recimo, ukoliko se skakač sada vrati na polje A4, posle poteza kralj B3, opet jedini potez je lovac C3, ali onda top C1 i opet je veliki problem. Druga mogućnost je naravno skakač C4. Ali onda, dakle, beli može razmeniti figure na polju C4 i posle, recimo, sasvim ovako jednog prirodnog poteza, opet je u velikom problemu lovac. Naravno, može nastati ovakva situacija, recimo A5, ali opet sledi A3 i onda pada pešak na polju B7. Vidimo koliki je značaj skakača koji sada onemogućava dejstvo crnog belopoljca po ovoj važnoj dijagonali. Dakle, nemoguće je uzeti pešaka na polju B2, Kramnik se odlučuje za potez kralj D7, sada sledi top B1, dakle, sada Carlsen štiti ovog pešaka, kralj E6, dakle, pokušaj da se ugrozi skakač i da se postigne povoljna razmena figura na ovom mestu, ali sad sledi ovaj najavljeni potez, dakle, vidimo koliko je bitna tačka i polje F5 i koliko trude i napor ulaže Carlsen da zadrži skakača na ovom polju. Top sa H na C8, dakle, mora izvesti C5 u dogledno vreme. Crni problem sada predstavlja dve figure koje su zalutale i bit će potrebno nešto vremena da se vrate u igru, pre svega skakač. Kralj E2 i na ovom mestu opet C5 nije dobro, jer posle A3 lovac je u problemu, mora odstupiti na A5, da, ukoliko dođe do razmene pešaka na polju C5, jak je ovaj šah, skakač D4. Problem je u tome što kralj mora posle polja D7 dopustiti ovakvu razmenu lovaca na polju G6 i onda sledi, dakle, neminovno dvostruki udar i crni gubi figuru. Dakle, koliko god se čini neophodnim da se izvede ovakav manevar i napad na beli pešački centar, to je i dalje nemoguće. Stoga se Kramnik odlučuje za povratak lovca na polje F8, traži neko bolje polje za ovog lovca i sada sledi potez G4. U ovom trenutku, u suštini, partija je već prelomljena i dok sam pratio uživo šta se dešava, dakle, imali smo mogućnost, naravno, sve vreme je išla i kompjuterska evaluacija sa strane procena pozicije i, naravno, materijal je potpuno ravnopravan i dalje, dakle, postoji materijalna ravnoteža, a kompjuter već dava ogromnu prednost belom igraču od čak dva pešaka. Naravno, kompjuter bi mnogo lakše realizovao prednost nego igrač, iako se pokazalo da se Carlsen nije previše namučio, iako mu je trebalo još dobrih 30 poteza, naravno,
da savlada protivnika, ali prosto i vizuelno vidi se da je crni u problemu, da beli ima više prostora i da su njegove figure mnogo harmoničnije raspoređene. Naravno, ono što je ljudskom oku blisko, ono što je, da kažemo, shvatljivo, treba biti dokazano u samoj igri. Sada je konačno usledilo C5, dakle jasno je da to mora da usledi i sada fini manevar skakač G2, naravno pretnja je jasna, dolazak skakača na polje F4 u odgovarajućem trenutku, sada je došlo do razmene pešaka na polju D4, lovac D6, dakle jasno Kramnik pokušava da spreči dolazak belog skakača na polje F4. Stoga sledi H4 i pokazat će se da je upravo napredovanje ovih pešaka od presudne važnosti. H5, dakle, najbolji mogući pokušaj da se blokira napredovanje pešaka. I sada sledi serija finih taktičkih udara koji će dovesti do toga da uz povoljne razmene beli osvoji pešaka i da dođe u suštini do udaljenog prolaznog pešaka na H liniji, koji će postati ona presudna snaga koja će i odlučiti partiju. Skakač G7, šah. Sada je jasno da pada pešak na polju H5. Naravno, kralj E7, GH5 i sada je neminovno izgubiti, dakle, određeno vreme. I sada za crnog igrača on nema manevar koji može sprečiti razmenu lovaca. Sada u ovom trenutku praktično čim je predao lovački par protivniku, on više nema ni tu stratešku kontra šansu koja se pružala koja se ogledala u tome da je imao lovački par nasuprot lošoj pešačkoj strukturi. Kralj D7, skakač E3, sada naravno opet oba skakača su spremno dođu na polje F5, vidimo da se sve vrti oko ovog polja, i skakači sa tog polja ne samo što napadaju crne figure, već onemogućavaju bilo kakvo fino manevrisanje u pozadini, kao što oduzimaju i polja belom kralju. Skakač B6, konačno i ovaj skakač dolazi do nekog boljeg polja, skakač G4, sada je naravno moguć atak na F6 crnog pešaka, kao i lagano napredovanje belih pešaka na H-liniji. Top H8, naravno to je potrebno sprečiti i na ovom mestu je bilo sasvim moguće skakač F6 šah, dakle uzimanje ovog pešaka, ali se za drugačiji potez odlučio Carlsen, top sa H na E1. Dakle, prosto nije želeo da u slučaju ovog uzimanja dozvoli približavanje crnog kralja, da kažemo, kraljevom krilu i potencijalno približavanje belim udaljenim prolaznim pešacima. Dakle, on odseca crnog kralja po E liniji, ceneći da mu ovaj pešak neće pobeći. Sada sledi lovac E7, skakač F5. Dakle, vidimo da je polje F5 kao neka stanica na kojoj se skakači vraćaju s vremena na vreme da bi se preusmirili na neke druge tačke, ali kao da je to žarišno polje. Lovac D8, H6, dakle, mirno napreduju prolazni pešaci, top C8, dakle, pokušaj da se dođe do nekih kontrašansi, B3. Dakle, verovatno mogu odmah nastaviti H pešacima, ali Carlsen vuče potez B3 kako bi onemogućio svaku moguću kontrašansu i oduzeo i polje C4 crnom topu ili skakaču. Dakle, veoma poučan potez, dakle, beli je svestan da crni ne može mnogo popraviti svoje šanse i ne li bi se da potroši 2-3 poteza više kako bi onemogućio svaku kontrašansu crnog. Top C6, skakač sa G na E3, dakle, premešta se skakač s polja na polje, gađajući jednu i drugu slabu tačku u položaju crnog igrača, ovaj pešak je izolovan i sada je praktično zamrznut B6 skakač za odbranu ovog pešaka i ne može biti preusmeren na neko drugo polje. Lovac C7, top sa B na C1, naravno razmene idu u prilog belom igraču, ali ima i pešaka više, ima potpuno dobijenu poziciju. Što je najgore, crni top je bio zamrznut, tako kažemo, na C-liniji, tako da se nije mogao otkloniti od ove razmene. Lovac F4, top C5. Dakle, sada je veoma izgledan i pad D5
pešaka, kralj F6 praktično iznuđeno i sada još jedan šah, skakač G7, kralj D6, skakač G4, dakle veoma, da kažemo, precizna igra Carlsena, dakle ovo je kompjuterska preciznost, dakle zaista je bio u raspoloženju. Problem za crnog je što sad ne može uzeti čak ni pešaka na polju H6, jer naravno u slučaju lovac uzima pešaka na H6, sledi veoma primitivan, da kažem, oblik dvostrukog udara i ostaje bez stopa, kao što vidimo crni. Dakle, čak ni ta mogućnost ne postoji. Sledi skakač D7, dakle, pokušaj da se zaštiti ovaj pešak. Top C2. F5. Dakle, pešak na polju F6 nije se više mogao štititi. Sada, ovo više iz očaja, naravno, Kramnik ne želi tako brzo da poklekne, pokušava dođe bar do vremenske kontroli da odbaci bele skakače. Sada naravno pada pešak na polju F5 uz šah, kralj F6, skakač G7, vidimo da se skakač više puta kretao između polja F5 i G7, uvek pravovremeno, a uvek je bio podržan od strane drugog skakača. Kralj D6, top E2. Dakle, sada je jasna ideja, spuštanje topa na polje 8, onda je razmena topova neminovna i naravno izlazi H pešak. Kralj C6, top E8. Naravno, problem za crnog je što i ne može skloniti čak topa na polje H7, jer ono sledi potez skakač F5 i opet je, dakle, u potpunom rasulu crna pozicija. Stoga je on, Kramnik, prihvatio razmenu na polju E8, skakač F8, neophodno kako bi se kontrolisalo polje H7, ali sada sledi skakač E5 šah. Dakle, forsira se još jedna razmena kako bi se sprečio gubitak F7 pešaka. Razmena lakih figura na polju E5, kralj D7, skakač F6 šah. I sada je jasno da će biti prinuđen da da skakača za ovog pešaka Kramnik. Sledi potez kralja 6, H5, veoma poučno, naravno moglo je odmah da sledi i H7, ali on je želao da spreči svaku mogućnost, dakle, ovog skakača da dođe i na ovo polje, pa da odavde kontroliš izlazno polje H8. Dakle, nije se zaletao ni u jednom trenutku, dakle, H5, kralj uzima pešaka na polju E5 i sada skakač D7, sjajan udar, dakle, sada pada skakač, u svakom slučaju, a ukoliko crni uzme belog skakača na polju D7, onda više ne može stići pešaka, što se u partiji dogodilo. Dakle, posle skakač uzima na D7, sledi potez H7, usledio još jedan šah, naravno, kralj se sklanja na polje E2, šahova više nema i beli dolazi do nove kraljice. Dakle, u ovom trenutku, u 50. potezu, Carlsen je ostvario izuzetno značajnu pobedu. Treba reći da je mogao i dobrih praktično 20 poteza ranije Kramnik predati partiju, ali je pokazao veliku upornost i pokušao je da održi poziciju što je moguće duže. Veoma lepa manevarska borba, bez neke velike taktike, bilo je sitnih taktičkih udara i finesa, i to više oni koje se nisu dogodile, nego su ostale na periferiji zbivanja kao potencijalne mogućnosti, ali sve u svemu još jedna impresivna pobeda Magnusa Carlsena i praktično ovim je uspeo sebi da obezbedi prvo mesto na turniru. Trebalo bi se dogodi veliko čudo u poslednja dva kola da pretrpi praktično dva poraza pa da ne osvoji prvo mesto, ali čini se potpuno je jasno da mu su mu i dva remija dovoljna za pobedu. Nadam se da vam se partija dopala i sve vas srdačno pozdravljam.